Za besplatan javni prevoz zalaže se 38 udruženja iz 22 zemlje sveta. Da li je u Srbiji moguć besplatan i kvalitetniji javni prevoz, pričamo sa saobraćajnim inženjerom Karlom Polakom. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam nešto više o akciji koju ste sproveli 2. marta. 2. marta, mi smo udruženje ljubitelja Ževaznice. Registrovani smo pre 5 meseci i ovo je naše prvo pojavljivanje u javnosti. A cilj akcije je bio da skrenemo pažnju javnosti na jedne malo drugačije alternativne tarifne modele u javnom prevozu. I akciju smo sproveli onako kako smo mogli. I imamo i pokrivanja, pa ćemo pratiti razgovor. Da, znači delili smo letke građanima i na nekoliko poslali smo medijima saopštenje i okačili smo saopštenje na našem sajtu i još smo nekoliko prijateljskih organizacija su okačile naše saopštenje na sajtu. Konkretno šta ste radili? Konkretno? Pa delili smo letke i razgovarali smo sa sugrađanima. I koji su problemi? Šta oni vide kao problem? Pa sugrađani se u velikoj meri prepoznaju u ovoj našoj akciji. Nezadovoljni su svojim materijalnim stanjem, nezadovoljni su kvalitetom javnog prevoza. U kom smislu? Pa nezadovoljni su u tom smislu da smatraju da posle svega što se dešavalo vezano i za tarifni sistem i za plus-plus i za eksperimentisanje razno-razno sa ulaženjem na prednja vrata, na zadnja vrata, a i skladno sa, kažemo, velikim brojem siromašnih građana, uglavnom su podržali našu akciju. A inače, kada je u pitanju sam pojam besplatnog javnog prevoza... Da li on postoji negde u svetu? Postoji. Gde? Postoji. Znači, ta mera se primenjuje ili u jednom delu sistema, ili za neke kategorije korisnika, ili za ceo sistem. Od gradova koji su u celom gradu primenili besplatan javni prevoz, od većih gradova, tu spada Talin, tu spada Obanj u Francuskoj. I sad ima ih još par gradova, tako kažem, mogu da se setim. Uglavnom, ima nekoliko gradova veličine između 100 i 400 hiljada stanovnika. A ima dosta gradova koji su primenili samo u nekim zonama grada, kao što je, na primer, Calgary, Seattle, Portland, koji su primenili u nečemu što bi mi nazvali u Beogradu krug dvojke. Znači, u nekom centru grada gde su najveći problemi parkiranja, gde ste velika gustina saobraćajnih tokova i to je mesto gde jako puno ljudi preseda za samo jednu stanicu, zato što nijedan deo grada nema takvu pokrivenost da se do bilo koje tačke u krugu dvojke može stići sa jednim prevozom. Jako puno ljudi preseda baš tu jednu poslednju stanicu. I za mnoge ljude je to poslednji kilometar koji će presedati na neki tramvaj ili trolejbus, to za njih predstavlja plaćanje dve karte i dvostručavanje cene prevoza. A pre toga su sa jednom kartom prešli put do 10 kilometara. I ima nekoliko švedskih gradova su primenili da je besplatan javni prevoz za mlade do 19 godina i za starije od 65 godina. I inače, tako kažem, znači, besplatan javni prevoz to nije sve ili ništa. To je mera koja se uvodi sa ciljem, usmerena je ili na određene socijalne kategorije, ili je usmerena na određena područja grada gde stvarno, kažem, automobilski saobraćaj pravi veliki problema, koji su jako zagušeni, koji su jako zagađeni. Tako da se dešavalo, na primjer, u Pragu da su vodili besplatan javni prevoz dana kada je koncentracija smoga bila najveća. Ili kada su imali veliku poplavu u Pragu, pa kako haos ne bi bio baš toliko veliki, su u tom trenutku uveli besplatan javni prevoz. Mi smo možda to mogli da primenimo kada smo prošle godine u februaru imali sneže, nepogode, jer tada je bilo puno automobila koji su izašli sa letnjim gumama, koji su zagrljivili u saobraćaju, ništa se nije kretalo. Znači, automobili su smetali javnom saobraćaju, javni saobraćaj je smetao automobilima. I takav sistem je, mislim, grad je jedva uspeo da očisti tada, mislim, to je elementarna nepogoda koja je pogodila veći broj gradova, grad je jedva uspeo da očisti nekoliko glavnih ulica, a to su upravo ulice gde se kreće javni prevoz. Dovoljno je bilo možda
pozvati ljude, evo vam besplatan javni prevoz, nemojte izlaziti sa kolima da pravite još veći problem. A da li je realno očekivati u Beogradu besplatan javni prevoz? U celom gradu? Da. U celom gradu mislim da nije, ali mislim da je realno očekivati da besplatan javni prevoz, ali opet nakon određene saobraćajne studije i studije opravdanosti, na koje bi se dokazalo da je bolje imati besplatan javni prevoz u krugu dvojke, nego imati ovu silnu gužvu sa automobilima. I bilo bi eventualno socijalno opravdano za neke određene kategorije. Na primjer, u Bangkoku su odlučili da najgore autobuse i lokalne vozove, da u njima bude besplatan prevoz. I to je neka kao treća klasa javnog prevoza, koja je dostupna svima. Ali vratimo se Beogradu. Šta ćemo sa Beogradom i sa Srbijom? Pa kada je u pitanju Beograd i Srbija, vi već imate mnogo stanovnika kojima je ovakav javni prevoz preskup. Tu su naročito, sami žitelji Beograda nisu toliko pogođeni koliko su recimo žitelji južnih beogradskih naselja pogođeni, a to mislim na Lazarevac, Barajevo, Mladenovac i tako dalje, gde najjeftinija karta za prevoz košta 96 dinara. A do Beograda im trebaju da plate kartu od 150 dinara. Mnogi od njih imaju plate 20.000 dinara ili manje. I za njih je to ogroman izdatak. Kada neki roditelj ima dvoje dece srednjoškolaca i mora da plati za markice za prevoz 3-4.000 dinara, to je veliki izdatak. Mislim, pošto sam mlad, ja se možda malo više solidarišem sa mlađima i sa srednjoškolcima i po mom ličnom mišljenju smatram da bi do završetka srednje škole javni prevoz trebao da bude besplatan za sve. Zašto? Zato što imamo velike socijalne razlike među mladima. Znači, ima puno porodica koje imaju, gde imate jednog zaposlenog koji ima platu 20.000 dinara. I za njih je zaista prevelik izdatak da još daju za markice za prevoz. Ipak to su deca. Ako već deca imaju besplatno zdravstvo, ako imaju već besplatnu školu, obezbedimo im besplatan prevoz. Znači, to pravo na školovanje, često mnoga deca odabiru škole koje su im blizu. I većina srednjoškolaca iz Barajeva ide u srednju školu u Barajevo donekle i zbog drugova, ali u velikoj meri zato što bi morala da plaća da putuje svaki dan za Beograd. Da li su u planu još neke nove akcije? Pa jesu. U svakom slučaju, uskoro će biti Mikser festival. I na Mikser festivalu ćemo imati određene predloge. Zajedno sa grupom Imamo plan i zajedno sa forumašima sa foruma Beobuild, gde ćemo izlagati određene predloge vezane za razvoj prigradskih železnica, za unapređenje tramvajskog sistema. Jer, opet, to je jedna važna stvar koju moram da istaknem. Da sa nekog mog stručnog inženjerskog aspekta naš transportni sistem uopšte nije racionalan. To što je naš tramvaj ima prosječnu brzinu oko 16 km na sat, to košta, to je neefikasan sistem. Vreme putnika provedeno u transportu ima svoju finansijsku vrednost i na taj način se pravdaju određene investicije u javni prevoz. Mi prostim uvođenjem automatskih semafora na kojima bi tramvaj kad prelazi neku sporednu ulicu se ne bi zaustavljao, nego bi zaustavio tih par automobila koji izlaze iz neke sporedne ulice, mi smo postigli ogromne uštede. Mislim, ogromne uštede u vremenu putovanja, bio bi potreban manji broj vozača, bio bi potreban manji broj tramvaja. Naprimer, taj prevoz, prosto veoma su visoki troškovi prevoza prema Lazarevcu i Mladenovcu i to opravdava skupu autobusku kartu, ali do tih gradova mi imamo železnice. Mi samo treba te pruge da popravimo, imamo i čak i vozove. Imamo vrlo skupe tunele, Dedinski tunel i Vračarski tunel, veoma skupu stanicu Vukov spomenik. Kada se investira u neki takav objekat, investira se da bi taj objekat bio maksimalno iskorišćen. I prosto mi imamo sistem i pruge koje povezuju Pančevo, Inđiju, Barajevo, Lazarevac, Mladenovac. Jedino nedostaje nekakva kvalitetna strategija
razvoja saobraćaja sa kojima bi imali veliki broj prigradskih vozova koji bi bili i brži i brzi i pouzdani i omogućavali ljudima da se jeftino prevezu sa velikih udaljenosti i razvili jedan širi beogradski region. Jer sa ovakvom strategijom kako sada imamo prosto stanovništvo teži sve više ka centru Beograda. Iz prostog razloga, jedan od najvažnijih razloga za to jeste prevoz. Kretali se automobilom, kretali se autobusom, potrebno vam je radnim danom pola sata od Petlovog brda ili više. Sve u svemu, vi ćete biti aktivni, je li tako? Da, da, mi ćemo biti aktivni. Da, mi ćemo biti aktivni. I bit će prilike da pričamo još koji put. Da, da, bit će prilike da pričamo još koji put, ali sve u svemu mi ne delujemo samo u Beogradu. Mi imamo nameru da širimo naše delovanje i na području cijele Srbije, jer gradovi poput Niša i Novog Sada, u njima postoji opravdano da se uvede tramvaj i prigradske železnice. A jednostavno, mnogi naši regioni zaostaju zato što nemaju jeftin transport železnicom, odnosno zato što je železnica u velikoj meri ruinirana. Hvala vam puno. Hvala.